koji veličaš spasenja cara svoga i činiš milost pomazaniku svome, Davidu i semenu njegovom do veka. Nebesa kazuju slavu Božju, delo ruku njegovih javlja svod nebeski, dan danu izgovara reč i noć noći objavljuje znanje. Nema govora niti reči od kojih se ne čuju glasi njihovi, po svojoj zemlji iziđe glas njihovi do krajeva vaseljene reči njihove. Na suncu je postavio šator svoj i ono kao ženik koji izlazi iz odaje svoje, obradovaće se kao ispolin da ide putem svojim. Od kraja neba je izlazak njegov i dostizanje njegovo do kraja neba i nema ko će se sakriti od toplote njegove. Zakon je Gospodnji neporočan, obraća duše, svedočanstvo Gospodnje je verno, umudruje decu. Zakoni su Gospodnji pravi, radoste srca.